Baš je da nešto teško da skontate šta je kvalitetno. Da li je to skupo kvalitetno ili je to samo nešto jeftino upakovano u skupoj ceni. Ili možda postoji nešto jeftino. Znate šta, današnja tema mi je relativnost. Puno razmišljam u posljednje vreme, a verujem i vi, samo što ne koristite taj termin, nešto drugo koristite, a sigurno i vas to muči. To ću sad vam objasniti. Šta je to relativno? Nešto meni smeta, nego što i vama smeta. Što je danas tako postalo onako. Sve može, a i ne mora. Svjesni smo da ne postoji nešto što će biti 100% sigurno. Sada će biti neki filozofski vlog, ali verujte mi, većina vas ima da se pronađe u ovom. Jedino možda ako klinci neki gledaju, možda njima ovo neće biti jasno. Pozovemo nekog ili neko nas pozove, pa možda vam se odazove, a možda vam se i ne odazove. Iz opravdanih ili neopravdanih razloga i dozvolili smo sebi nekako da uvijek da nam nešto previše često iskrsne. Sveli smo na to, pa važi ako ne iskrsne. I ono kao, pa čekaj, pa možeš da napraviš neki plan, ne možeš uvijek da se oslanjaš na to ako iskrsne, ako ne iskrsne. To je, nema želju onda da odradiš taj plan ako još neko učestvuje u tom planu i kaže, pa pazi, važi, ali ako nešto ne iskrsne. Može to da se dešava, ali ja generalno mislim da se to mnogo često dešava u posljednje vreme i mislim da to nije da je nešto iskrslo, nego mislim da je stvar prioriteta i nekom jednostavno nije to toliko bitno, ono kao, neću danas, sutra. Relativnost kod cene. Ranije je bilo, ako ne znaš šta je dobro, pitaj šta je skupo. Što danas više nije ni to slučaj. Samo ti upakuju dobru cenu, ali kvalitet je nula. Nešto firmirano, bla bla bla, i očekujem maksimalni kvalitet. Kaj bre, pa šta se, ja te podala toliko para, šta jedno pranje i sra... To je uopšte za neke materijalne stvari koje kupujemo. Ako nije dobro što je to tako. Što nije ta fair trade više. Ne postoji ta fair prodaja, fair play. I to je ispalo da je relativno. Šta je treće? Primjer, nešto radimo. I sad to generalno važi onako, što više radiš, što više truda ulažeš, više ćeš rezultata da osjetiš, da vidiš, bit ćeš bolji, bit ćeš uspešniji. Ispostavilo se da i to nije tako više. Postoje dva razloga. To je kad imate cilj, ali nemate strategiju, ne znate tačno šta da radite u poslu. Radite, nema efekta to što radite, znači ubijate se od posla, idete pravim putem, lutate, ulažemo mi napor, ne na pravi način. Kad ne daje rezultata, onda se čovjek umori. Znači, to je ta prva varijanta. Vidi plodove svoga rada, a drugi ne vidi. To je stvarno zeznuto. To je neko laktanje valjda u poslu, moraš da se probiješ na svaki mogući način. Postoje ljudi, poput mene, koji bi sve pošteno, iskreno, pre bi sebi onako zakinuli nego nekom drugom. I nama je uvek teže da stignemo do nečega, zato što mi uvek odaberemo taj teži put. Ispravnije uvek bilo teže, a onako malo ofrlje bilo lakše. Nas sramota da se laktamo, nekad mora. Ne da se laktaš, ali malo da se tu provučeš kroz tu gužu, jer danas imamo dosta toga ponuđeno. Koji god posao da uhvatite, vidjet ćete da ima previše i onda baš morate da se i kvalitetom i trudom i ne znam, zalaganjem, bukvalno sve od sebe date da budete najbolji, ali uz to još morate da se i laktate. Ovog drugog primjera tiče, dođete u situaciji da jedan radi onako maksimalno pošteno, trudi se maksimalno sve to, ali iz nekog razloga ne zna da se lakta i nema neke rezultate, pa se često i demorališe. Pazite, nije to baš tako lako i jednostavno biti uporan. Ima ona poslovica koja kaže nešto u smislu ne uspevaju najbolji ili ti najkvalitetniji, ne znam, nego najuporniji. Treba non stop da se dokazujete. I sad vi tako izgrađeni sa tim karakterom mislite, dobro, pa gde je lojalnost, ako si dobar u nečemu godinu, 2, 3, 5,
odakle sad neko tamo da vas poklopi, mislim, cenom ili bilo čemu. Da, eto, da sumiram sad na kraju sa tim, kad neko u poslu radi, trudi se, podjednako kao i neko drugi, ali ne vidi rezultate na kraju. I sad ako ne vidi tako često rezultate, radi pa ništa, radi pa ništa, je velika je vjerojatnoća da će vremenom i da odustane. Poredite onog drugog koji isto toliko radio, pa isto je toliko radio, ali može da ima i manji kvalitet, ali uspeo je. Postoji tu faktor sreće, ali postoji faktor guranja, laktanja. Ja ću to laktanje onako baš da stavim prvi plan. I to je relativno, znači onda kao neko kaže pa ako se trudiš, pa dobro ako se trudiš, pa šta sad, trudi se i ovaj pa odustao, nije mu uspjelo. A vidiš i onaj se trudio pa mu uspjelo. I to vam je isto, na primjer, pošto je trend sad naši ljudi odlaze tamo, generalno naši ljudi sa Balkana. Nije ni njemu sigurno da će sad on tamo da živi kao što je zamislio odavde, kao ide u Njemačku, ne znam, ja tamo na zapad. Sad će tamo njemu da bude život lepši i bit će zadovoljan, bit će srećan, pošto svi odlaze zbog toga da budu zadovoljni i srećni. Prc ode tamo treba se rinta još više. Nema ta slast kao što postoji ovdje. Opet je relativno. Možeš da odeš tamo, možeš da budeš srećan, možeš da zaradiš neke pare, a možeš i da ne zaradiš pare. I oni koji rade sa krpom, pa čak i u građevini, ako nisi majstor, nije to baš nešto dobro plaćeno. Džaba si ti u Njemačkoj. Tako da i to nekako ispalo da je relativno. Vidite, sve nešto ispada relativno. Redilo je, a? Ja, ovdje sam prvi put kao mala došla sa ocem, sa majkom. Moram da priznam da mi je onda bilo veća prpa nego sad, ali mnogo je lepo. Gledajte. Eto ga vrh. Zakačemo ovdje zastavicu neku moju. Zaštićena sam by the way ovim kamenima. To mi pruža neku sigurnost. Da završim ja onu temu. Postoji nešto što nije relativno. Bar jedna ta stvar u svemu ovome. A to je da ako ništa ne radite na sebi, ne trudite se u svom poslu, u bilo čemu, totalno ste pasivni, sigurno nećete uspjeti. Ja ne znam da ćete uspjeti, da ćemo svi uspjeti ako baš puno budemo radili. Ne znam, opet to je ako Bog da. Ali ono što je sasvim sigurno, ako ništa ne radite, nema šanse da uspijemo. Zato ipak nam preostaje da se borimo i da se trudimo da radimo. I to je ta najbitnija stvar. Tu nije možda. Ne možeš ti da sediš kući i da ništa ne radiš i očekuješ sad nešto dobro se desi, zarađuješ i ne znam šta. To nije relativno. To nije možda. To je sigurno. Od toga nećete dobiti ništa. Znači tu nema uspjeha. Eto, to je bila današnja tema o relativnosti. Eto, ja pokušavam da se poboljšam koliko je do mene. E sad, to ne znači ako u međuvremenu, na primjer, radite neki posao, pa odustanete od tog posla, krenete da radite drugi. Nema ništa loše u tome, niste vi kukavice, niste vi odustali od toga i odustali od svega. Jednostavno više možda se niste pronalazili u tom poslu i onda ste našli drugi posao koji vam više odgovara, gdje može da se isplati vaš rad i vaš trud. Tako da nije to odustajanje, to je samo menjanje posla i interesovanja zarad budućnosti. Tako da, pozdrav odavde iz Podgore, mi smo u Podgori, ali gledamo, iza nas je Župa. I eto, nadam se da vam se ovaj video dopao i
da vam je možda negdje otvori oči i da ste uživali ovim fantastičnim kadrovima ovdje. A ja idem da jedem burek. Ajde, zdravo, želim vam svako dobro i vidimo se ljudi u sljedećem vlogu. Pogotovo još kad raširite to na sve strane, ispričate svima, veliko vjerojatnoće da se neće ni da se desi. To da je iskrznuće, to iskrsnavanje, iskrsnivanje, brate, ja ne znam kako se to kaže. Jer smo dali maksimalnu cenu, jel? Ima Tarzan u šumi. Dere se još neko osim mene. Anyway. I onda to ne dobijemo i onda mislim morate da si i laktate, brate, što je ovdje visoko, znači ne verujem. Ovo neće da vam izađe baš kao što ja vidim. Neki jastreb je dole, ja sam gore, evo na koji sam ja visim. Smijem se što je pusta šuma. Ovdje da izraste lišće i to, brate, ja ovdje ne bi prošla. Ne, jedino sa dronom, ona, da me zezne to. Što miriše lepo. Da, nisam osjetila da miris. Vraćamo na detinjstvo. Bezbrižnost. Ono sve je moguće. Zaštićen si, srećan si i zadovoljan si. It's not easy. Pa šta se onda bučiš?